I pozdrav svima ljudi, Raške ovdje. Danas nastavljamo ne tamo gdje smo stali, zato što sam van kamere, sam ove ovdje zidove namjestio, kao što možete da vidite, i ne znam da li čujete kao neko žuljenje. Ako čujete, to je ventilator, pošto je jako vruće, a ja sam baš sada završio trening, pa mi je jako vruće, ali da. Sad, to smo završili. Kao što možete da vidite, sad šta je cilj, to je šta ćemo sljedeće da uradimo. Sljedeće ćemo da idemo da istražujemo mapu. Znači završili smo ovo ovdje, to smo se završili. Sad, šta sam još htio da vidim, a to je kakve kapice sve imaju. Znači imaju Buffalo Head, Beekeeper, Top Head, Walking, Cane. Ima dosta ovih stvari, ali dobro. Treba sam da idemo da istražujemo, tako da mislim da je vreme da pokupimo, da ostavimo ove nebitne stvari i da pokupimo najbitnije. Ali trenutak nema mi negdje drveta, nema mi drveta. Pokupit ćemo ovo, ćemo da uzmemo, ovu hranu ćemo da uzmemo, pokupit ćemo sve ove stvari i ovo to ćemo tu da ostavimo, pa ajmo da krenemo. Samo da ja ovo uspijem da otvorim, tako. Želim da istražimo ovaj ovdje deo mape, znači sve ovo ovdje gdje do sad nismo bili. To će nam biti cilj za danas, samo da ja lepo ovako oklanjam mapu, da vidim da idem da. Znači, razmišljao sam da pratim ovaj put skroz gore do kraja. To bismo mogli prvo da odradimo. Znači, pratimo taj put, samo se da pojedemo. Ali ne, i morat ćemo nađemo dosta hrane, pošto baš smo low na hrani. Ali dobro, snaći ćemo se mi još. Za sada se snalazimo dobro. Ali da, trebamo da nađemo da odemo gore i da idemo malo da istražujemo, s obzirom da je baza gotova. Nisam siguran kada će doći zima, ali dobro, mislim, šta sad da se radi, kad dođe došla je. Mogli bih malo da pokupimo ovo cveće, da napravimo onu kapicu od cveća. Koliko nam nešto treba? 11? Ja mislim da nam treba samo 11 ovih cveća. Ne, 12. Jeste. Vidite, ovo isto to vam je za zimu. Tako da to bismo isto mogli napravimo one zamke za ove gdje su zamke? Ovdje. Da, evo vidite, build trap. Ovdje gore ima još hrane. I isto znam da može da se peca ovdje. U ovim kao barama. Tu znam da može da se peca. Pada mrak. Tako da mislim da ćemo da skupimo ovo. Još ovih sranja što ima. Treba nam samo trenutak da pocepamo ovo. Sklonim ja ovo tako. Da to pocepamo, da možemo poslije napravimo i ovu običnu vatricu. Napravimo bakiju, da imamo i to. Tako, ajmo, nastavljamo da pratimo put. Aha, ima i ovo. Znam da može, trebalo bi da... Ok, našli smo još neko... ovo, to će nam jako trebati. Čekaj, evo smo tu. Nisam ne pojedi ovo. To znam da će nam trebati za ubuduće, samo da ima prime još nešto. Ne.
pečurku. I ovo. Samo mi da nastavimo. Ne! Dobro je što ima ovih pečurka. Ma dobro, nije nam to skinulo puno. Nije me da bi mogli kad mi to ubijemo, zašto onda se, ako to što ubijaš, onda se dobija se kao neka vrsta oružja od njih. To buva. Dobro. Nećemo postavljati suvišne pike. Ne, što se desilo? Ne! Ne vidim ništa! Ne! Ne. Zašto ne mogu da napravim? Ne! Zašto ne mogu da napravim? Ne! Trči. Ne da se ovako završi prva avantura. Jedi. Beži. Gotovo je. Ne. Molim te da svane, samo da svane. Da svane. Ne. Ne mogu da verujem. Da je realno da smo na ovakav način umrlo. Znači, ja ne mogu da verujem što sam upravo napravio. Ali dobro, na greškama se uči, jer tako je. Tako da, samo druže, ovo cvijeće. Moramo da se vratimo dole od naše stvari. Samo da me sad ne napadne u ruku. Znači, nemam pojma gdje su mi stvari, evo ih. Brzo uzmi koplje. Beži ovdje. Ne vjerujem šta sam uradio, ali dobro, šta da se radi. Dobro, pa smo imali onaj da se sačuvamo. Ne, evo ga sve mu jebim. Ne, ja nemam armor. Zašto ti bre ovoliko? Bre u pičku, ne. Pa mogu da... Gdje je onaj put, alo? Šta je ovo? Moskito. Od koje možemo se hilamo, ali ne, gdje je onaj put? Ne mora da pobegam odavde. Slomit će mi kiču. Samo preti put. Ja, realno sam brži od njih. Ne vjerujem, da će ovako da se završi prva sezona. Da će ovako se završiti prva sezona. Možda ima selo. Na drugom kraju ovog puta. Možda ima kao tu još jedno selo i onda mogu oni da se biju sa... Ima ih! Pomozi bre! Ima ih! To! Uzakaj ga bre! Ne!
Ne, mora bežim, imam 10 hilta. To je sranje. Dobro. Znači, naša prva avantura i može da se završi jako južno. Znači, za sad smo to istražili. To imaju šavaljare. To, što ćemo da bacimo? Baci ovo kamenje, realno to sad ne treba. Iskreno, ova avantura se nije uopšte dobro prošla za sada, ali vidjet ćemo kako se pravi onaj log switch. Dobro. Ne, seri da pada noć, ali nemamo vremena. Leži tamo pauče glupi. Ne mislim. Ovo je za healovanje, ja mislim. Da, dobro je. Dobro je da možemo da se healujemo. I dobro je da oni imaju dosta ove hrane. Vidite da je nekako omanje neko se ovdje. Vidite da nema uopšte puno, ima samo 2 kuće. Ali dobro. Samo cepaj brže, sunce ti poljubi. Samo cepaj. Treba nam što više drva, što brže. Barem smo otkrili šta je na kraju ovog puta. Više nećemo moći da se respawnamo, što neće biti dobro kada bude došlo zima. Ali šta da se radi? Nevjerovatno. Može sad napraviti? Može. Dobro je. Barem nešto da se dobro desi. Samo dođemo ovo klopno nazad. Idemo da pokupimo sve ove šaviljarepe i svu ovu hranu, pošto nama treba. Njima to realno neće trebati. 1, 2... Ima, da, brdo hrane smo našli. Ove kućice su mi nekako baš zanimljive. Samo da me ne pojavi pauk. A beži pauče. Su njih plaše od mene. Počinjem da vidim stvari. Ono mi ovako ovdje. Campfire. Tako, i ajmo da skuvamo da vidimo se pojede. Ćemo ove preći. Aha, to nam diže sanity i health. Dobro. Onda ove bobice da skuvamo. Crafting i hobby. Šta se nam trebaju? Aha, s tim se pravaju ove darts. Wood fence, hay wall. Dobro. Rainometer, lightning rod. Da, to ćemo se napraviti. Samo kad se budemo vratili u bazu. Zato što za sada također će nam trebati također jedna od stvari koje će nam trebati je zlato. A s obzirom da se zlato nalazi skroz ovdje gore, samo trenutak, skroz ovdje gore, to nam je misija. Znači, pojedemo ovo. Vidimo se dobre svinje i počinjemo našu avanturu. Ponovo idemo na sever mape po zlato
vraćamo se kući i pravimo još tih mašina. Ne znam tačno, ne idemo još na gore, dobro. Oni lukovi i ovdje, ne znam zašto. Bog mi bilo je stvarno teško. Dobro smo ovdje minuti da preživimo. I ajmo da pokupimo ove cveće. Ne znam da to jako nešto diže ovaj sanity. Pa nam ne bi ni škodilo. Da, vidite sad koliko se sanity poboljšao. Znači Wilson... Dobro je da Wilson neće sad barem poludjeti za sad. Opa, daj mi to. Ajde. Ja mogu napraviti. Vidite. I mislim da ne, još malo. I sad samo pratimo. Samo trenutak. Sad samo pratimo ovdje. Što je ovo? Nightmare Fuel. This stuff is scary. Aha. Okej. Upravo smo nekog duha uhvatili. Dobro. Manje to sam bitno. Taman ćemo sad moći da testiramo ovaj... Opa! Ove oči su ovdje. Kamen je još gore. Da, ovo kamen je baš daleko. Dobro, šta da se radi? Mi samo pratimo ovaj put. Pokupit ćemo ovo seme. Trebali će nam za kad se vedno vratili našu bazu. Možda nije samo pravo i onda tu da se seče ovaj. Možda nama smo tu bili. Da, može. I sad samo pravo. Da, lagano. Eto, kad smo iskri zlata, ja već ovdje ima jedno zlato koje smo ovo. Ajmo mi da pokupimo onda ovo jedno zlato. Pa dobro. Zanimljivo. Još malo pa smo stigli. Dobro. Gde si bre svinja? Ovu svinju smo ovdje vidjeli u prvoj epizodi na početku, a ovdje zato što je zlato. Eto. Da, ovu svinju smo vidjeli na početku, ono u prvoj epizodi. Ali dobro, za sada nam je nebitno, sami da skupimo to zlato. Što više to bolje. Pokupit ćemo što više možemo. I onda vratamo šture nazad u našu bazu dragu. Jer tamo smo najbezbedniji. Tamo nas niko ne dira. Ali nemamo više ni flinta da ga stavimo. Ništa, ostavljamo sve to tu, ako nekaj bude zatrebalo možemo da se vratimo. It's getting late, znam gdje su me. Ali mi imamo još posao da završimo. Mi još na ovdje. Da skupimo eto 10, mislim da bi nam to bilo... Aj, 11 još bolje. Možda ima gore još. Nema. Ništa. Sad, na ovaj ovdje put,
Tu ćemo da skratimo, idemo na put i vraćamo se, znači nećemo stići, morat ćemo napravimo negdje kamp da prenoćimo, ali onda zato ovo peću da dajte to da pokupimo da odmah to izdje broju. Šta? Aha, okej, ako se ne skuva, okej, nisam znao. Nisam znao da ako se ne skuva da će onda da nam ovaj sanity spadne, znači ona mora da se ispeče. A dobro, mislim se opet naučili nešto novo, jel da? Ajde beži bre, šta si ti? Beži tamo, druže. Marš. Au, skrenuli smo s puta. Ćao, kako je ovo? Ovo je znači. Zašto se ovoliko? Beži. Nismo prvo ruku trebali da otvorimo. To je zasigurno. Ovo put. Da, to je put, vidimo. Samo trči, Wilsone. Da, brži smo, izgubit ćemo ih, nadam se. To put je došla ova najveća mrakčina. I kad dođe ta najveća mrakčina, onda pravimo kamp. Čujem da ove oči mi napadne. Dobro. Samo trči Wilsone, da barem stignemo do onog putića. Onda ne znam da li ćemo stići, nevjerovatno. Ne izgleda mi kao da hoćemo. Nećemo. Dobro. Barem smo negdje stigli. Skuvaj to. Otpali vatru još jače. Najedi se ko čovjek. Tako. I kad bude svanulo, pićimo. Opa, kad bude svanulo, vatamo šture kući. Ajde, hoće li svanuti danas. Ajmo to malo da čuvam nešto lijepo. Tako. I ajde. Da nastavimo naše putovanje ka kući nakon ove omanje avanturice. No, vidite, otkrili smo veliki deo mape. Ne znam samo ako uđemo, kad uđemo ovdje, onda nas to ovdje izbaci. Da, dobro. Sad, ne znam kada će ići izgleda. Ili da li možemo pomoći. Mislim da ih je previše. Ne. Odjebite. Sranje. A beži tamo. Beži bre. Ovo je sranje. Ništa, hoćemo lepo sam njih da namamimo u moje selo, pa nek se onda oni slikaju. Žao mi je svinju, neću moći da pomognem. Barem za sada, ali jednom ću se vratiti da ti pomognem. Ali za sada moram da begam kući. Nadam se samo da se bazi ništa nije desilo. To je jedino što se nadam. Ajde bre. Gdje mi je kuća? Pola dana sam ispravio vraćati se. Evo mi je. I
napokon smo stigli kući. Papirus, možemo da... Science. Gledajte mi koliko ima gunpowder. Lightning rod. Diving rod. Lightning rod ćemo napraviti. Jer imamo mi ovaj kamen. Ne, kako se pravi taj kamen? Treba nam 3 stona. Treba da imamo negdje dosta. Eto. Čekajte, morat ćemo ove stvari da ostavimo ovdje. Znači neke od ovih stvari koje smo našli. Tako, ovo kamenje ćemo tu da ostavimo, ovaj soul. Evo ovako. Ovo bi trebalo da nas štiti od gramova. Ajmo to tu da stavimo. Okupimo ovu bobicu. Okupimo još ove hrane što imamo i zasadimo čarkove. Najgore mi je ovako, nisam samo ova jedna šalgarepa. Znači, to mi je nešto najgore od svega. Ali dobro, šta da se radi. Ok. Šta je sljedeće? Diving, dobro. Marble suit. Kako se dobija marble? Kako da napravim marble? Da li mogu napraviti marble? Ne mogu da napravim marble. Znači marble može samo da se dobije. Dobro, ne znam kako. Ali eto, osjećamo to za neki drugi put. Hoću da vidim kako se pravi ono Advanced Farm. Basic Farm, Improved Farm. Ali ja nemam te bivole. Bee-box, drying, crockpot. To bi mogli napraviti. Da, to bi mogli napraviti, iskreno. Make better food. Znači, treba nam charcoal. Ja znam kako se to dobije. Ovako, tu zapalimo vatru. Tu zapalimo vatru. Gdje mi još imamo charcoal? 3 ovdje. Imamo 3, a koliko nam treba? Treba nam 6 i treba nam touchstone. Čekaj. Znači uzet ćemo charcoal. Imamo 4 i pa to je super. Čekaj, moramo ovako, zlato ćemo ovdje ostaviti. Pomerimo ovu hranu. Gdje su bili kamenje? Evo ga. Sam kamenje. 1, 2, koliko nam treba? 3 touchstone-a. To vratimo lepo tu. I idemo ovo da se... Dajte prvo da uzmemo da se healujemo. Možda nam je health... Akaj. Dok ovdje mogu sveći. Ovo je health 50. 58. 59. Dobro. Ajmo da spečemo. Koliko je ovaj pumpkin jak. Aha, vidite kako se temperature polako spuštaju. To nije dobro. Zato što ovdje će nam biti jako... Ne znam onda čega ćemo živjeti, mislim ne znam šta ćemo onda jesti. Ali dobro, kao, snaći ćemo se. Uvijek se ne snaći. Sad još jedna noć mora da prođe. I onda kreće dan 18. Boga mi, dosta smo, daleko smo dogurali za sad. Jako daleko. I to nije loš, iskreno.
Za sada je to dobro. It's too dark. Au. Moramo da se približimo vatri. Predaleko smo bili stali. Ali dobro. Tako, svanulo je. Jesmo dobili taj čar koji? Nismo. Koja glupost. Ali dobro, treba će nam još čar kojega. U svakom slučaju, već je zanimljivo da se nađe taj čar koji. Jel ovaj hoće da jede? A ako ispečemo će onda jesti. Zato što ne znam kada će on tačno onda uzeti da jede, pošto ja sam pokušao da mu dajem raznu hranu, ali on ništa nije htio da uzme. Tako da možda kao istukam ovaj kukuruz u kočice i ispekli ću mu šargarepu i ovo i seme čudesno. Toasted seeds. Znači ima i ta palfora. Dobro. Sad ćemo da vidimo. Dobar dan, dobri gospodine. Hoćete li da jedete? Nećeš. Hoćeš ovo? Nećeš. A šta bi ti da jedeš? A dobro, ako nećeš, ima ko hoće. Ima ko je gladan, jel tako? Tako je. Dobro. I ovdje ima još ovo jedno seme, ajmo to da popupimo. A mi sad, pošto je svanulo, idemo malo na gore da probamo da nađemo još hrane. Pošto smo vidjeli da se temperature se polako spuštaju, što znači da će polako krenuti zima, a mi od hrane imamo 20 šargarepi i 14 semenja. Pa ne znam baš koliko ćemo... Ne znam baš koliko ćemo od toga moći da preživimo cijelu zimu. Ali dobro, šta da se radi. Probat ćemo da se snađemo koliko znamo, koliko možemo. Ovdje pokupit ćemo još ovoga, pošto znam da mi treba za seme. Znači jedan ovaj cvet diže 5. Dobro. Još jedno seme, kada pojedemo ovo cvijeće za hel. Da probamo da se hilamo, da uradimo sve što bolje možemo. Ovaj ovdje rupu neću da otvaram, zato što zadnji put su iz te rupe izašli oni, znam kako se zovu, oni slepi šišmiši, oni slepi miševi su izašli i ono, znači za malo me tamo nisu pojeli, tako da, ovdje se nadam da ćemo znači, da ćemo neći da još neku hranu. Hoćemo, to je dobro. Daj mi hranu, mi prijatelji. Ali što ću još napraviti? Kako se to pravi? Trep, evo ga. Stikovi mi trebaju i ove bushes. Ne, ova gras. Dobro. To ćemo pokupiti i probat ćemo napravimo nekoliko tih zamki za zepčeve, da skupimo to, da bismo imali nešto mesa, neki izvor proteina za zimu i da bismo imali, da bismo napravimo ovu kao kapu
ono, to se kao za zimu se to koristi. Evo ga, mogu napraviti jednu. Ajmo na tu jednu odmah ovdje stavimo. Tako. Bum. Bum. Idemo onda ovdje još gore, tako kupimo to. To. Bum, cvijet, seme. Evo možemo naprimiti još jednu. Opa. Odmrak. Tako se ima odmrak. Stavit ćemo neku još u jednu zamku. Možemo i da vidimo te zamke. Možemo. Dobro. Stavljamo tu zamku. Gdje je baš jedna kuća? Aha, bolje. I ovo stavljamo tu zamku i sad ićemo nazad kući. Hvatamo šture kući. Ja moram da stignem da me ne bi uletila ova najveća mračula, jer ako me ona uleti, neće baš se dobro provesti. Tako da trči Wilsone, seme ti poljubim. Trči Wilsone, brže trči. Samo šprint Wilsone. Samo šprint kume. Hoćemo li stići? Stvarno ne nadam da ćemo stići. Ja ne mogu ni baklju napraviti, nemam ništa od one trave, nije mi ostalo ništa od one trave. A ovo moramo da stignemo. Ne smijem da stavim ništa da pokretim. Zato što ako stanem, dobro, stigli smo. Taman ovdje ima još jedno seme. Dobro. Ajmo tu lijepo da napravimo vatricu. Evo ovako, ljudi moji. Završit ću ovaj video ovdje. Hvala vam što ste gledali. Ako vam svidjelo, bacite like i ne zaboravite da se subate na kanal. Tako da neću više igrati van kamere. Tako da sljedeći dan mislim da će biti zima. Tako da vidimo se u sljedećoj epizodi. Pozdrav, voli vas brate. Ćao.